Gospodine Lazareviću, dolazići ovde, filozofirao sam. Sve je postalo tako relativizovano u životu, čak i fudbal. Dakle, istina je postala relativna stvar, poštenje takođe. Međutim, ono što je od svega gore, ne radi se ovde samo o izgubljenim bodovima. Ne radi se ovde o tome ko će pobedi, ko će da izgubi. Ovde se već radi i o gubljenju zdravlja, o gubljenju nekakve sigurnosti, vere u život sveukupno. Pa dobro, znate kako, pričali smo već na tu temu, ja sam rekao da neću da se bavim nečim na što ne mogu da utičem. Evo, desilo se to da ne možemo da utičemo na te neke stvari koje bi trebali da budu onako prateće, koje bi trebali da pomognu da ova igra bude lepa i najnaviča na svetu. Da, i onda je najgore kad se osjetiš, što kažete, i nemoćan i onako i prazan i razočaran, kad vidiš da ne možeš da utičeš na nešto što se dešava na terenu. Znate, kad neko sebi dozvoli da dođe i da upropasti nečiji trud i rad prethodnih godinu dana, ti momci žive od ovoga, vole to, imaju neku svoju želju, ambiciju, i mi kao klub, i ja kao trener i tako dalje, i onda to neko dođe onako i poništi, obriše gumicom, tek tako, ne znam šta da vam kažem, znači onako jedno veliko razočarenje u sve. Uvijek mi možemo da pričamo, ja sam uvijek polazim, kažem, i od sebe i od tih igrača, šta smo mi mogli bolje i tako dalje, ali znate, kad to vam je kao ono trka Formule 1, ali mi krećemo bez pneumatika, bez guma, i onda hoćete se trkati sa nekim. Vi ste krenuli, sad na sastanak sa igračima. Postalo je neophodnost, potreba, pokušate da ih vratite, da tako kažem, da veruju. Oni su mladi ljudi. Oni su krenuli u fudbal verujući u istinu, u poštenje, u golove, u... Znam da su neki plakali posle utakmice. Ristov, možda i najmirniji fudbaler u istoriji Radničkog, dobije kartone, svira se penal kakav se svira. To sve elementi koji utiču na ono što mi zovemo nekim poštenim životom. I kada to zadre u dušu i postane problem, postane strah, onda čovjek dolazi da se pita čemu sve to, zašto trošimo ćelije i kako ćete vi sad tamo da vaše đake, vaše fudbalere podignete. Pa da, znate kako, to je moj posao na kraju krajeva, da probam da utičem na njih u tom nekom psihološkom smislu. Znači, moramo da se podignemo, moramo da odigramo ovo maksimalno do kraja, onako kao što smo i do sad, da damo sve od sebe, da budemo okrenuti terenu i igri. To je jedino što smo i radili i što ćemo da radimo do kraja. To moram momcima i da kažem. Ja znam da je veliko razočarenje kod njih i da da pola njih izgubilo i volju i želju za bilo čim. Ali takav je život. Onako, moraš da trpiš mnogi udarce, neke, nažalost, onako, što kažem, niske, ispod pojasa. A morate da ih vratite, one moraju da trče za loptu, moraju da igraju, oni imaju mladalačku želju da pobeđuju. A jeste, kažem, oni su dugo... A to je zločin na jedan način za mene. Ja se izvinjam što ovako razgovaram sa vama, jer znam da merite svaku reč, jer nas svi slušaju. Ja prihvatam bilo kakve optužbe, jer sam ubeđen da je... Sve je istina. Sad je počelo umjesto da se razmišlja ko igra taktički bolje, ko koga ima, ko će sa kim da igra ozbiljno, ko neće da igra ozbiljno, ko će koga da pusti, ko će šta i kako da odigra. Ma dobro, kažem, ja stvarno s time nisam se nikad bavio, niti me to interesuje, da li će neko nekog da pusti, da li će, znate, mislim, meni je onako totalno van pameti i degutantno da dođete u Niš i da igrate utakmicu sa ekipom koja treba bude praznik, koja je onako prvi, treći, znači da će da dođu ljudi. Znate, kad vidite na stadionu da ceo stadion navija za protivničku ekipu, to je za gosta, onda to vam nešto govori. Kad meni ljudi pre utakmice iz rukovodstva Popovca se izvinjavaju pola sata pre utakmice, da oni nemaju ništa s tim, i to, mislim, ja ne znam prvo zašto su htjeli da se izvinjavaju. Mislim, uopšte nisam teo da idem toliko daleko i da ulazim u to šta može da se desi i šta može da se napravi. Ali eto, to je se nažalost i desi i napravi se, i to bez ikakve onako skrupule, bez ikakve kočnice. Znate, to je ono što najviše boli. Bez obraza, tim ljudima nije bilo neprijatno u ponedeljak.
Pa ne znam, verovatno nije, ali kažem, mene najviše bole ti momci, ja sam navikao na, na razne nepravde ovdje i prošao sam dosta toga i onako već sam oguglo na mnogo stvari, nešto možete i da znate i da osjetite i tako dalje, ali uvijek se ona vraćate nekom sportskom duhu, fair playu i nadate se da će to da bude onako kako treba, ali eto sad treba njih vratiti i da stvarno odigramo ovo kako treba, šta god da bude do kraja. Ja se nadam da ćemo uspjeti da se podignemo iz ovog sivila i da budemo maksimalni, bar i čisti pred sobom. Evo, 6 minuta govorimo o nečemu što je van fudbala. Ajmo o fudbalu. Tamo ste osakaćeni, veliki broj žutih kartona, čak i vi. Za koga mogu ruku da stavim da je miran, vaspitan, korektan, dobili ste žuti karton. Imate li sve igrače? Ko će moći, ko neće moći? Pa vidjet ćemo, danas je sreda, rano je, pravo da vam kažem, mora da vidimo i zbog tih kartona, mora da vidimo i zbog povreda koje su nas ovako stigle, dosta je tu igrača onako i rovito, tako da ne znam, sad ne bi da unapred vam pričam, jer daleko je ta nedelja, ja se nadam da ćemo opet onako da se skupimo i da budemo na broju, bar za protokol, što kažemo.